Birala tiho mesto gde nećemo nikome smetati, sasvim neočekivano dobili smo i publiku. Kako kaže, lakše bi joj bilo na sceni. Ovako ima više treme. Ipak, što zbog divnih mladih ljudi koji su se trudili da budu što tiši, a što zbog i Tamarine prirodne iskrenosti i pravdoljubivosti, site smo se ispričale. O svemu o čemu nismo stigle još od vremena Vojne akademije, kada sam zajedno sa njenim prijateljima i klasićima na jednom snimanju čekala i dočekala da na svet stigne njena Staša. Ti uvek ostavljaš utisak jedne jako vedre žene. Znam te stvarno da. Odavno. I taj neki optimizam koji je uvek tu prisutan i vrlo iskren, što je takođe važno. Pa jeste iskren, jeste, da. I sad ja tebe pitam, kako je tebi? Jer izgleda kao da je možda malo teže onima koji su nekako tako, hoću to da vidim kako ja hoću, pa upreko svemu hoću i da se nasmejem. Zapravo je sve u nama. I to je možda mikrosvet o kom ljudi pričaju. Moraš da se okreneš sebi i da ide nekako sve iz srca. I sad to sve zvuči kao neke floskule i kao dobro, lako je reći. I neki ljudi mi to odgovore kad ja kažem mora polako, mora pozitivno. Hajde da volimo i da kažemo nema veze, lako je, ali to je to. Pa mislim, nije teško, nije lako, ali stvarno kada nekako voliš, kada praštaš ljudima, kada jesi pozitivan i kažeš biće sve okej. Okay. Važno je da smo zdravi i ne znam, ja jesam uvek bila pozitivna i kao i to onako sam bila mlađa kad sam shvatila da kao kako je meni dobro. Ja i kad mi je neki dan i nešto me rastuži, ja sam uvek imala taj sistem razmišljanja jao, ali za dva dana me čeka. Pa makar to bila neka glupost, ja se i to je verovatno ono kad je neko optimista i neko pesimista. Ja sam uvek morala da imam, da li je to neki projekat kom se radujem, da li je to neki događaj kom se radujem, neki rođendan, da li je to jao super, sutra idemo vamo, tamo. I to onda ti nekako šalješ te misli, prizivaš i praviš svoj život tako, nekako krojiš po tome. I to je ono kad je neko pozitivan pa mu deluje lak život. Mislim, lako je kad neko to ume i može. A ja stvarno verujem da svi to možemo. A opet možda i ne, jer na kraju je to sve karakter. Da. I onda mogu da budem srećna što sam se ja rodila s takvim karakterom. Jer stvarno, mislim, nisam ja uvek i nisam ja bez tako sve meni lako. I ja i dođem u pozorište, polako, bez žurbe, izađem na scenu lako. Pre predstave, posle, mislim, ali to je nekako način razmišljanja, mislim. I onda je to postane stil života kada je takav način razmišljanja. E, znači, ja da se vratim na ono, znači, znamo se dugo i stvarno je nevjerovatno kada si toliko bila mlada, izgovarala si jednu fantastičnu rečenicu da imaš taj neki svoj životni moto. Doduše, to su uvek ta neka pitanja koja te nešto kao zateknu pa ti nešto moraš i da kažeš, znam po sebi, da, kao da. Šta imam životni moto. Evo, ja sad ne znam toliko ću šta, kažeš, šta li ću reći. Da. Nije život što i poljem preći. Da, e, vidi, da, da. Sad, kad neko ima 20 i nešto godina da. I kaže nije život što i poljem preći, a ima ovakav karakter kakav da, ima. Da. Ja sad moram tebe da pitam koliko si livada ti do sad prošla? Prošla od tada dosta, pa ne dosta mnogo, ali dosta. Jest, dosta je. Koliko si livada prošla i polja? Polja. Pa je nižu se, se i nižu. Ostaju za mnom, da. I tek me čeka mnogo i mnogo, ali to je jesu se meni desile, mislim, nekako već sada
u stvari dva porođaja su velika stvar. Kako da ne? I kad postaneš roditelj i kad osnuješ svoju porodicu. Ali vidiš, i to je, na primjer, zanimljivo što i drugarice često ljudi kao, kako tebi to tako lako izgleda i sa decom? I kako si ti opuštena? Kao, te sa ženama odjednom ne znaju šta ih je snašlo. Mm-hmm. Sve je nekako mm-hmm. strašno i sve je mnogo. Ali to je isto način razmišljanja i ono što je u nama unutra. Ja kažem, kad je majka srećna, sigurno sve je lako, deca su zadovoljna i sve možemo i sve je prelepo i meni to stvarno nikad nije bilo teško. A jesi tako bila i kad si bila devojčica? Jesam, da. Jesam. Ti imaš 30 i kako smo rekli? 4. 34. Da. I ja sam stalno govorila da su to neke godine, ja se sećam svojih 34, bilo je. Uh-huh. I toga je bilo. Uh-huh. I pa to je generacija koja valjda treba nešto da, mislim, te zato godine. Zato te to i pitam, te godine. Te godine, ali mlađi u redu, nije to ni pristojno kad neko sa 20 izađe, pa je mnogo. Mislim, u stvari, u redu je i to. Ali hoću da kažem, tumači se drugačije. Uvek će neko da kaže, dobro, mlaci, polako, treba još mnogo stvari da prođeš. A valjda onda kada si svedok raznih stvari i prošlo si mnogo mm-hmm. i imaš 50, 60 i 60 i nešto, onda si verovatno i malo i umoran i kažeš, deco. Evo, deco, ja tebi kažem, deco, zato te pitam, gde ste vi 34-godišnjaci? Ne znam gde smo, da. I između ostalog, zato razgovaram s tobom, zato što si ti neko ko ne ćuti. Pa ne, da. Koja evo i sad govori. Da. I koja doživljava to kao da. Nešto što je najiskrenije smeta. Jes. Zato te pitam, evo na primjer, ako mi živimo u tom vremenu impresije, jel, tih nekih dodatnih da. Da. Vibracija, impulsa, vibracija, da, da. A živimo, ometača. Vi posebno, jel, ometača, da, da. Kako onda izgleda i kako se doživljava aplauz? Zašto te to pitam? Ta tvoja uloga Silvane uh-huh. i taj jedan film koji je očito probudio na razne načine različite emocije kod različitih uh-huh. generacija. Da. A evo, povezao nas je. To su ti da. Pristojni ljudi, ljudi sa dušom, ljudi koji su se borili, da, ljudi o kojima si ti malo pre pričala. Zato je to nešto, taj film tako odjeknuo i tako voljen, jer jeste neka se probija neka emocija filma i atmosfera neke sreće zapravo. I zašto mi mislimo stalno da je ta sreća, evo ti Spazi, govoriš, sreća moje generacije. Filmu, da, mi ja pričam o sreći filmu Tomine generacije. O jednom čoveku koji je bio alkoholičar, mislim, nećemo da ublažimo, tako to je, mi ga jesmo romantizovali, nismo hteli da pravimo mračan film, a mogao je da se napravi jedan art, težak film mm-hmm. o tom, ja. Mm-hmm. To ne bi voljeli ljudi da vide, jer je toliko ta njegova muzika i dan danas ovaj dert i gađa direkt u srce i u dušu, i to mora prosto da se nekako nagradi, da se tim filmom kaže hvala za sve. Noć je, ostao sam, opet sam. Ponoć je, nikog nema, koga zna. Srce mi, noća s tugom, tuguje. Jer tvoje reči ne čuje. Ali mi govorimo tako jednom teškom vremenu i to se vidi u tom filmu i tu je taj doktor i bolesna žena i Silvana ako nema, a sve vreme je ta muzika i ta njihova valjda nada i neka bezbrižnija, neko manje opterećenje, ne znam kako, to je baš u atmosferi, baš u stilu života, u valjda meranju vremena i dana, čini mi se da je to negde isto važno kako je njima duže trajao dan. Mm-hmm. Mislim, kako je nama ti, duže trajao, da. Da, ali to su te i 70. godine. Ja kažem, jao Bože, kako ja volim nekako to vreme. Ne znam i sad kako je bilo živeti 70-ih. Ali ja rekao, da li sam ja živela tada? Kao, možda sam nešto, ja obožavam te kostime, to vreme, tu atmosferu tih godina. I onda je
to kada ti odeš u pozorište pa ne znaš ko je tamo ili znaš na kojim mestima ćeš koga videti i dogovoriš probu fiksnim telefonom za narednih, pa ne može niko da te dobije, ne može niko da ti se javi, ne moraš ti nikome da se javljaš. To je, deluje kao nešto sitno i malo, to je stvarno mnogo važno. E, kad ti pričaš o tim važnim detaljima i važnim momentima, a sitnicama, taj aplauz i ti sad staneš, i to ti se nije desilo samo sa Tomom, to ti se desilo i sa predstavom Čudo u Šarganu, koji ima potpuno drugu priču. Da, to je isto bilo. Marginalizovane ljude, da. Nekako kao da smo svi to. Čudo u Šarganu se nikad nije promenilo. Nikada, ni u jedno vreme se nije promenilo. Da, samo Čudo u Šarganu, a evo sad smo radili i Razvojni put Bore Šnajdera. Tako je. Sve je isto. Pa jel te plaši? Jel te plaši? Plaši me, ali onda ti bude i smešno. Mislim, na kraju sve kad dođe ovaj, smeješ se. Jer ne možeš šta drugo. Kako je moguće? Razvojni put Bore Šnajdera se dešava u našoj predstavi u jednoj opštini. Gde se gleda, gde su to neki likovi, mislim, to su neki ljudi koji... To je negde tamo oko Valjeva, Ub, to nema veze. Negde u Srbiji, može biti bilo gde. I onda upališ televizor i onda ja, na primjer, nisam neki iz opštine, onaj, to je isto. Mi nismo ni onda ni dotakli kao da se pretera u pozorištu ili... Isto tako igram u predstavi, ovaj će biti drugačiji, u Ateljeu 212, mm-hmm. gde smo nas tri, Milice Nevske, Ana Mandić, ja, igramo te tri ribe, žene, i sa sve ono, kosa, do dupeta, nokti, kandže, usta našminkana, tako sve. I baš moj lik Mirela priča o tome šta žena mora i taj atak. Moraš ovo, moraš nokte da imaš kad izađeš u grad, da budeš takva, da ne može da mu priđe niko, to muškarac je ovo, muškarac kad mu... I ha, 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 ali to je to, to je realnost. Pa dobro, ali to je savremeni tekst, a ovo su neki komadi koji su pisani s tim. Pa čekaj, onda umetnost pobedila život, to volim da pitam. E pa jeste, ili je život pobedio umetnost. Ali super je i radosna sam što ima publike u pozorištu i mislim da opet se nekako... Vraća, da, više lakše, nego u prošlih. Je li nam onda lakše da to prepoznamo, misleći da je to na sceni, a da to nije u nama i da mi zapravo nismo krivi? I to, a i kao vidiš, ovo je neka opšta stvar. Kao, nije da samo, mislim, razne neke stvari, nije samo moj problem, moja generacija i to, nego to je neko pisao i kao to je prosto to tako. To mora tako biti. Da, i onda ljudima verovatno zato vole to pozorište, tu istinu i mislim... To isto, evo, pričamo o toj nekoj energiji koja je tada u datom trenutku svako izvođenje, svaka predstava za sebe i uvek je nova i nikada nije ista i zavisi od publike i mi kako igramo i naše igranje, kako će biti publici i onda su nekako shvatili ljudi, a kažu da i to kad su nekad dođu neka teška vremena i do nekog ono u crvenom smo, onda se dešava to da se narod, ljudi se vraćaju, okreću se kulturi, pozorištu i beže u... Ja isto mislim da smo ipak na dobrom putu, iako smo na lošem. Da. A da vratim i tu da završim. Taj aplauz, jel ume da zavara? Pa može, da. Mislim, stvarno nije. Mislim, sad će zvučati nešto tako sebe. Hvalim i reklamiram. Ne, ja znam da ti misli takva, zato te to pitam. Ali mislim, da, mislim, meni sad... se to... Mislim, ne može nekako da mi se desi. Ja sam stvarno presvesna svega. I kada je nešto okej, dobro, i kada je nešto Toma i da je to stvarno... Jesmo bili iznenađeni da. Takvim uspehom i u stvari... kao potvrda da smo napravili prvo Dragan Milogrlić i Milan Petar, ja i svi, Paulina i Sanja i svi koji su deo Andrija, mislim sada ne, i scenci, i direktor fotografije, i svestan si toga. I neka predstava je dobra, neka je lošija, i nekad je aplauz mali, veliki, ali eto i taj uspeh oko tome, ne može to nigde mene da ponese i da nešto zavara. Meni se iskreno desilo sa Tomom, stvarno jedna sreća i možda kao, aha, ovo više nije samo naše, ovo je sada svačije. I prelepo je što su tih dana i oko premijere stvarno ljudi na ulici nas zaustavljali. Mislim, nisu mogli da odole, pa se krenu da hvale, pa se rasplaču. Tako, svako se seti idemo. Svoje živote i svoje sudbine, mislim da je to. Gledali smo sinoć i onda je plaču, ono vide Petra i kao sete se ove scene i počnu da plaču na ulici. Stvarno je tako izgledalo. Ali meni se desilo
takav uspeh u tom trenutku mala deca. I okay. A onda je to nosi sa sobom potrebu za raznim intervjuima, za gostovanjima. Odlazili smo u gradove po Srbiji, želiš da odeš da ti ljudi nas vide i da im upotpuniš taj događaj i doživljaj filma. I onda sam u prvom momentu nekako prestala da uživam u tome. Mm-hmm. Nego sam, kao da sam stvorila neku odbranu, sad ja moram da se branim od nečega. Mm-hmm. Jer ja nisam ni kod kuće dovoljno, moja deca ispaštaju, a nisam ni tamo dovoljno. I baš sam upala u neko što je možda prirodno od mm-hmm. toga da su oduševljeni svi i moja sreća. I samo je počelo da kao, ne znam, ne mogu ja ovo. I pritom je Petar u istom filmu, u istom tome. I onda i vidim da on mnogo bolje, verovatno kao muškarac i otac, njima je to nekako prirodno. Uživa više i uživa na pravi način. Mislim, kažem, nekako je u nekom balansu. I ja rekao, ja ništa ne mogu, ja ništa ne stižem sve. I samo sam pričala sa jednom prijateljicom i ona me pametno posavetovala i ja sam to shvatila da je glupo da ne uživam u tom momentu, to će proći, proći će neke godine, bit će mi žao. Da moja deca, da li je to mjesec dana, dve, nekog malo drugačijeg načina života gdje ih mnogo više čuva, neko uleće, malo je sve haotično, neće se toga sećati, a meni će ostati žao za time da sam sa takvom energijom sve to nekako kroz to prošla. I onda sam na red rekla, ja ću u ovome da uživam, mislim i da ponesem teret slave koji je verovatno sve to se nekako pomeša jer... A u ovom privatnom životu, to sam samo htjela da te pitam, kad neko izađe tako a da nije glumac i da nije lepo vaspitan i da nije ono što si ti i kad tako krenu te ovacije i ta žeđ za slavom svake vrste, bez neke vrste odgovornosti koja je očigledno važna. Jel ti se nekad dešava da smo ovdje na ovim našim prostorima više publika nego što smo i to ona koja i ne bira, a u stvari je više zanešena i ponešena nego... Da, sve si divno rekla. To je kao kad bi neko preneo da te neko drži jako dugo, ono dva dana gledaš predstavu u kojoj ne puštaju te da izađeš i nema vrata nigde. I neko ti govori, meni se desilo isto da povedem decu u pozorište, pa im nije sve tako interesantno, ali mene sramota da kao glumica izađem. Ne mogu, mama, meni je ovo dosadno. E mi to nekako, ja mislim, živimo to, opustite nas, ne želimo ovu predstavu, ali kao ne, pa lepo vam je. Sedi, baš će lepo gledati, ne mogu da gledam, pustite me. Kao ne, sedi, gledaj me. To je stvarno... Ali znaš šta, čudno mi je jer ja ne znam, glumci to u pravim institucijama i pozorištima i na scenama pravim, je to jako neprijatno kada znaš da si u nečemu što je loše. A i znaš, svestan si da publika baš im se to ne sviđa. A u stvari ako nisi svestan, to je onda, i nemaš svest o publici, idem dalje, to je onda problem neki. To je onda neki problem, dovoljno. Tvoje lice zvuči poznato, jel veruješ u to da će tvoje lice zauvek biti i zvučati poznato? Pa trudit ću se, ne mislim poznato, nego da ostane zapamćeno po nekim dobrim stvarima. I to kada sam upisala akademiju, ja sam rekla, dobro, sad sam ostvarila neki san do tog trenutka, životni to, mislim, 18 godina i to sam želela i verovala sam da će oni tako to nešto da vide kao što vidiš kada neko ti se svidi. Već rekao, oni će sigurno da znaju i ako to ne znaš, to je nekih 3 minuta, 4, 5 na toj akademiji, na prijemnom, gdje sad ti moraš nešto da pokažeš sve, ali ne smiješ previše jer je to loše, nego moraš neku meru, ali da to ono ide energija ka njima kao ja ovo volim. I osjećala sam da će biti dobro i upisala sam i to posle treće godine gimnazije. I onda sam upisala i kao dobro i verujem da će talenat naći put, da ću raditi. Bila sam to sve, rekao, ali šta sad onda kad si glumac i radiš i želiš, divno ti jer u životu radiš ono što voliš. A onda šta je za glumca u stvari dalje? Pa to je to kada ostaneš neki Gaga Nikolić, Milena Dravić, i gomile glumaca koji žive. Mm-hmm. I
to je prelepo onda. Onda si nekako znaš da si eto radio pravu stvar i mnogo je lepo, mislim, i za tvoju decu i uopšte za ono generacije koje dolaze, da prosto si nekako... Jer su i tvoji roditelji ti koji ove istečke iz novina čuvaju? Pa ja mislim da ne čuva mama, čudi me kad me pitaš, ali baka je za to odgovorna, pošto ja ne čuvam isto ništa i neko me skoro pitao što to ne čuvaš, Staša i Lazar kad porastu, bit će im verovatno lepo da kao imaju neke kad si počeo, ali kad si kao, ne znam, ali u tom trenutku ne razmišljaš o tome i ono sve to sklanje da ne bude haos, kući novine, papiri. Pa nema to veze, to... Ali meni je baka, da, i Miši i meni ovaj... Imao u nekoj agendici neke fascikle gde sve neke naslovne strane intervjue neke odvajala, pa je super da to imamo, jer inače ne bi imala ništa. Ja, kako bi... Vidiš da živiš u digitalnom svetu, tebi je da pričam. Tako je. I kad ti pevaš, šta pevaš kad nije... Jer stvarno li pevaš Silvanu posle Silvane? Mislim, posle svog upoznavanja sa Silvanom. Ja, znaš šta, ne pevam Silvanu, ali ponoć je... Ne mogu da u kafani da budem, da izađem, niko me ne pita da li ja to umem i da li ja to želim. Nego ja znam da izlazim i ajde, šta im je, kako bude. Jer mislim, to je jako teško otpevati. Kako nije teško? I Suzana Branković je to fenomenalno otpevala. Ali otpevala si ti, mi smo čuli i tvoju verziju. Pa jesam otpevala, to je u studiju. Tako da je to ipak drugačije kada je nekako sve prilagođeno tvom glasu, intonaciji, svemu i na kraju su u studiju to sve, znaš, to oni mogu uvek da ih poprave tamo, da zvuče mnogo bolje. Ja sam nekad lepša. To, zvuče mnogo bolje i ovi što ne pevaju baš dobro. Ali kada je to neki živi bend, fana ili neki izlazak gde sad oni krenu iz svoje intonacije, ja nisam školovana, ne mogu uvek ni da čujem odakle to. To može stvarno da zvuči. I onda sam baš na brod plovi za Beograd, sam nešto me Gorica, kao ajde otpevaj taj deo i lakše mi je kad sama krenem a kapela. Ali ja kažem, reko, moram da kažem pre nego što krenem da pevam, da mi se često dešava u kafanama i reko, najtužnije od svega mi je kad ja zapevam, jer znam, ajde, kao nemam ja tako tog glama i ljudi vole mnogo lakše nego da kaže neću i da ispane kao neću da pevam, bar meni. Rekao, kad izađe moj glas i nije ono što su na filmu čuli, ta lica koja razočarano i onda ti silađeš, kao nema veze, super, bravo. Dobar si bila, super, si. Dobro, dobro, redujem. Bravo, super za hrabrost, bravo za hrabrost. A da si ti neko? Da. Ko da. Bi bila? Ko bi bila, kako bi bilo, zašto bi bilo? Najteže ovo za kraj pitanje. Kao da sam neko, a da nisam Tamara. Svašta može. Mada sam ja često neko, drugi. I to volim. Zato volim ja ovaj moj posao. Što možemo često da... Mislim... Uvek smo, desi se svako drugo veče, smo neko. Da. Pa proživimo malo.